Gospode, proničeš me svega i poznaješ. Znaš kada sedam i kada ustajem. Iz daleka mislim i razaznaješ. Vidiš kada hodam i kada ležem, znani su ti svi moji putevi. Još mi reč nije na jezik došla, a ti je, Gospode, već svu znaš. S leđa i s lica me okružuješ. Na mene si svoju ruku položio. To znanje mi je suviše čudesno, previsoko da bih ga dokučio. Kuda da odem od duha tvog? Kuda od tebe da pobegnem? Popnem li se na nebo? Tamo si. Prostrem li svoj ležaj u Šeolu? I tamo si. Dignem li se na krilima zorinim i na kraju mora se nastanim? I tamo bi me tvoja ruka vodila, držala me tvoja desnica. Kažem li, neka me tama sakrije i svetlost oko mene neka noć postane. Ni tama ti neće biti tamna, noć tebi kao dan sija, tama isto kao svetlost. Jer ti si nutrinu mog bića stvorio, satkao me u majčinoj utrobi. Hvala ti što sam stvoren silno čudesno. Čudesna su tvoja dela, zna to dobro moja duša. Nisu ti moje kosti bile skrivene dok sam nastajao u tajnosti, dok sam u dubinama zemlje tkan. Tvoje oči su me gledale dok sam tek zametak bio. Svaki moj dan u tvoju knjigu je zapisan preno što je jedan nastao. Kako su mi tvoje misli nedokučive, Bože! Kako je ogroman njihov zbir! Da ih brojim, više ih je nego peska, i da ih prebrojim, ti mi preostaješ. O, kad bi pogubio opake! Bože, odlazite od mene, krvoloci! Zlonamjerno govore o tebi, ime ti zloupotrebljavaju dušmani. Zar ne mrzim one koji mrze tebe, Gospode? I zar se ne gnušam onih koji se protiv tebe dižu? Mrzim ih mržnjom potpunom, u neprijatelje ih ubrajam. Pronikni me, Bože, i srce mi upoznaj, ispitaj me i saznaj moje misli teskobne. Vidi nisam li na ružnom putu i večnim putem me povedi?